Zdravo braćo, kako ste? Naravno ja sam ipak dobro, dobrodošli u moj novi video na mom YouTube kanalu. Danas ćemo ljudi igrati Forza Horizon 4. Pre svega, ovo mi je da radim što se tiče klipova, klip prva epizoda, ali što se tiče streamova, dosta sam puta igrao ovu igricu. I naravno, Forza Horizon 4 je pre svega cool igra, sviđa mi se grafika kako ima sve. Mi ćemo danas da odigramo par misija u Forzi, imamo puno pre svega trka da radimo. I krećemo street race, tako da možemo ljudi polako da krenemo. Hvala vam pre svega na ogromnoj podršci na live streamovima i naravno na klipovima koje naravno izbacujem. Ja sam počeo naravno da radim pre svega daily upload. I drago mi je da podržavate moj kanal i hvala vam puno do neba i nazad. Ja vas podržavam sve vas, tako da pre svega da se zahvalim svom editoru i to sve što mi pomaže, što mi pravi i edit, što mi edituje i verovatno ga znate sa streama, ne moram da ga spominjem, i naravno što mi pravi thumbnailove. Veliki sve pozdrav i za naravno Đure Euforiju koji je tu od početka, koji me pre svega podržava. Kada smo se upoznali, on mi je izašao u susret, hteo da mi pomogne, odradili smo lepu i divnu pre svega saradnju i drago mi je da mi je uspostavio dobar kontakt sa mnom i to je meni mnogo drago. Mi ćemo danas, imamo jednu, dve milje da odigramo, tako da nadam se da ćemo odraditi dobru misiju, to jest dobru trku i da će biti sve cool. Idemo ljudi, trenutno se krećemo brzinom od 100 skoro milje. Biće interesantnih klipova vezano što se tiče Forza Horizon 4, snimat ću dosta klipova i nadam se da ćete pre svega uživati u tim klipovima. Izvinite što pričam, neki su pričali dosta u komentarima zašto pričaš pre svega. Nekako mi je ušlo to u naviku, kao kad sam pričao u pravu si, uskoro ću napraviti majice, pa zbog toga se tako kažem pre svega i mogu da napravim takav tip majice i to. Stvarno vam izvinite što tako pričam, nadam se da se neko neće ljutiti i to, naravno ja vas sve naravno volim, poštujem i podržavam. Pre svega veliki pozdrav, da se zahvalim pre svega svim youtuberima i Simiju i ostalim, ne moram da ih spominjem ko su, koji me pre svega podržavaju, koji žele da mi pomognu i kad mi je teško i da mi ukažu na one greške gde ja grešim i to da mi ukažu gde grešim, gde treba da promenim neko mišljenje i tako dalje i tako dalje. To je meni pre svega mnogo drago. Imamo još 500 i nešto metara, sad ćemo što pre da idemo da stignemo. Imam dobar auto i sviđa mi se ekstra urađen auto, to sam ga dobio na poklon. Uskoro ću početi da kupujem i nova kola, mogu da pogledam svoj inventory kakva kola imam pa mogu da uzmem. Evo street scena, idemo ljudi da vidimo, igrat ćemo normalno solo. Izabrašću, imamo ovog Lamborghinija, možemo 2014, to je jedan novi auto koji sam i otključao. Evo ga Lamborghini, pa ćemo da vidimo kakav je to Lamborghini. On je iz 2014. godine, inače malo secka, nemojte ništa da zanemarite, zato što ipak 100 GB ova igrica i jaka je pre svega, dobra je. I eto, idemo Lamborghini, ko vozi, checkpoint imamo, koliko krugova, sad ćemo da vidimo, a sprint, može, nije loše, sprint obožavam, da znate, volim i sprint, volim i krugove. Zato što sam ja pre svega doktor za Need for Speed, jeste se nekad desi da udaram i sve, ali nema problema. Uskoro ćete dobiti dosta informacija, pre svega na Instagram profilu ću ostaviti linkove kad izbacujem nove klipove, sve imate u opisu, tako da ništa se vi ne brinite. Hvala vam na ogromnoj podršci, uskoro ako Bog da preći ćemo 60.000, pre svega da ste živi i zdravi 100 godina. Ljubi vas brat i hvala vam na ogromnoj podršci što pratite moje klipove, što podržavate i naravno što ste podržati, kao što ste podržavali streamove vezano za Forzu, tako ćete podržati i klip vezano za Forza Horizon 4. I to je pre svega krekovana, da znate, nisam je kupio, znači to je krekovana verzija Forza Horizon 4, zato što nisam imao trenutno mogućnosti da kupim Forzu. Ali uskoro, ako Bog da, kupit ću Forza Horizon 5, uskoro izlazi, tako da ja sam planirao da kupim Forza Horizon 4, ali mi je moj drugi editor rekao zašto da bacaš novac i sve kad ti mogu dati krekovanu verziju, jedino ne možeš da igraš ovo online i to, ali meni onako i online nije ni baš toliko ni potreban, meni su samo potreban ovaj single player, ali ako želite i online, možemo nekad i online da se zezamo po streamu i to da radimo i takve klipove. Meni će biti mnogo drago i zbog vas ako baš insistirate to da snimam.
Imamo dosta, mislim, Lamborghinija sam dobio, dobar je auto, ne bi ga ni menjao, mada onaj auto koji ste vidjeli na početku klipa, dobar je i taj, ali meni se sviđa ovaj Lamborghini, 2014. godište i dobar je auto. Evo kako se kreće, uspori Miško, šalim se. I naravno, da vam kažem, thumbnailovi koji mi pre svega editor pravi, meni se mnogo sviđa, ne bi ni menio editora ni sve, zato što mi on pomaže kada mi je teško, uvijek mi izađe u susret i to je meni mnogo drago. Mnogo mi je drago što čovjek se, taj dečko koji je tu na Discordu, koji priča s nama i sve, mnogo mi je drago što mi pomaže i kad nema vremena, on nekad 15-20 minuta slobodnog odvoji, kad ima vreme odvoji da mi pomogne vezano za edit ili za klip, jer edit zavisi kakvu igricu snimati to. Evo, prva misija i naravno Lamborghini je prešao i naravno prvi smo, 6 minuta trenutno snijemo, to je super. Evo ga Lamborghini i da vidimo šta ćemo da dobijemo, kao dobijemo neke poene, to je very nice, very nice, man. I da vidimo šta ćemo još da dobijemo. E, molim te. Dobio sam novi auto, Promote Strange 10 Round 4, Nissan GT-R 02 Unclocked. GG brate, GG. Dobili smo novo ljudi auto kad smo ovu trku prešli, imamo, vidite kakva nam je mapa, puna ljudi ovih trka. Evo još, gledaj koliko misije ima tu ljudi. Ima puno ova Forza Horizon 4 da traje, verujte mi. Idemo, još ćemo da radimo ove misije. Imamo i ove, ali ajde da krenemo ovom. Biće ovo malo duži klip, tako da idemo što pre još da vozimo ljudi. Mnogo mi se sviđa, znači bit će 20-30 minuta Forze. Snimat ćemo dosta, tako da imamo još 3,8 milje. Idemo još da vozimo, brate, ovo je cool, ovo je ekstra ljudi. Kakve nove misije su nam se otključile, a zato što, najlakše će nam biti zato što imamo Lamborghini. E sada, ja planiram pre svega, ljudi ako niste znali, ja planiram da snimim Need for Speed Most Wanted. Poslije Need for Speed Most Wanted-a, jer to nisam na onom starom kanalu završio i taj serijal ću početi opet da ga radim. Ali kad budem prešao Forza Horizon 4, obavezno ću vam pokazati kako ja snimam i te igrice, igrat ćemo i Need for Speed Run, i Rival, i Payback sam, dobro, to sam prešao, Need for Speed Hit, bit će puno Need for Speedova koji ću na mom kanalu da snimam, jer onako, kanal je meni počeo ovaj novi, kad sam počeo za GTA 4, sam ja malo GTA 4 zapostavio, i onako, malo mi je i krivo zbog toga, što sam zapostavio GTA 4, ali eto, vratit ćemo GTA 4, nadoknadit ću vam kroz streamove, u koliko vozim, GG! Stani sinko, ko ti dade dozvolu da voziš auto? Pa imaš i ti vozačku, šalim se, ovo je kao malo glumim u Lambu, svaka čast. A inače, sviđa mi se, dobar je pre svega i model, ekstra izgleda, gledaj kako, samo malo slomio. Uuu, pazi Viki! Polako, ko ti dade dozvolu, sine? Polako, vozi. Lepo, moraš lepo da voziš, to je bitna stvar. Idemo ovako, imamo kao alert za server, ali naravno ne mogu zato što nemam original, treba da kupim i to, nebitno. Sad idemo polako da vozimo, kako, ovo su one stare trke koje sam vozio, verovatno znate sa mojim live streamova, možete slobodno baciti pogled ko želi da pogleda te live-ove kako sam streamovao i to je to. Idemo polako, sad ćemo da vidimo gdje idemo, sad idemo left, ova žena nam lepo objašnjava gdje i kako idemo, imamo i pre svega i putokaz, znači izvinite, ja sam lepo rekao, izvinite što pričam, pre svega, ali meni je to nažalost, svako ko dobije neku novu foru, onda vam uđe u naviku, meni uđe u naviku, idemo normalno, solo neću kup. I evo novo auto smo dobili, da vidimo Nissan, jel evo ga Nissan, hoćete Nissan, ajmo Nissan disprovamo malo, da vidimo kakav je to, Nissan Skyfall, ima Nissan Skyfall, dobar je i taj auto, isprobat ćemo i njega, nadam se da će biti ekstra, znači odigrat ćemo ovu trku i još naredne dve i to će biti to za klip, a u sljedećoj epizodi ćemo nastaviti sa, naravno jest, tu ćemo da prihvatimo normalno i da bit će mnogo klipova vezano za Forzu, planiram jer nažalost nemam volan, ali uskoro planiram da ga kupim, dobijem puno, vidim da dobijem puno XP-a, to je dodatnih poena što meni je super, sviđa mi se, idemo polako,
Znači polako, otvaramo pre svega novi serijal. Posle tih serijala krećemo ljudi posle FIFA 21. Najverovatnije imam jednu igricu koju dugo nisam snimao, streamovao, to je FIFA 19. Znam da je izašla FIFA 22, ali hteo sam samo da vam javim da će posle FIFA 21 FIFA 22 malo da kasni, zato što planiram da u onom Originu na svom akauntu da pređem dosta igara koje nisam igrao i nisam vam pokazao kako igram. FIFA 19 ću isto krenuti da streamam onu demo verziju, celu ne znam, najverovatnije neću, ali odlučit ću se da je kupim, ali i planirat ću i FIFA 22 u skorije vreme da uzmem. Idemo polako, ja sam koji treći, evo sad sam drugi, prvi, ovaj Nissan je dobar, jeste mi Lamborghini mi se isto sviđa, ima dobro voze, ali ova je za trke taman, on nije brži od Lamborghinija, ali ekstra, meni se sviđa i Nissan. Nissan je onako stabilan, onako za krivine da se vozi, onako za normalnu vožnju. E sad za one, ono gde ima manje krivina, više pravac, eto se malo teže snalazi ovaj auto, dok uđe malo u ritam. Ali eto, htio sam samo da vam kažem da ovaj auto mene podsjeća na paklene ulice Fast and Furious 6, to je paklene ulice 6. Dobar je auto, onog glumca koji je vozio, koji je glumio i vozio baš ovaj auto. Dobar je pre svega auto, sviđa mi se. Sviđa mi se. Idemo mi polako, sad ćemo tu da vozimo. Uj, još malo XP, još malo će da nam se poveća ovaj XP. Very nice. Evo polako, samo moramo jedna nepažnja možda da dovede do kraja trke i da izgubimo trku i morat ćemo sve iz početka. Mada ja sam primijetio u streamovima kada sam igrao Forzu, nebitno koje sam mjesto, treće mjesto ili prvo ili drugo, dobijam trofej. Jedino da vodim računa da nisam četvrti ili peti ili na dole. Gledaj, stigo. Jaj, 8EE, sad ćemo da ga stignemo. Sad ćemo da ga stignemo. Nadam se da će da se pokaže kao dobar. Znao sam, udario, ja sam ga malo blokirao, malo da ga, no, zasmetao sam, leva se. Idemo polako, znači ova trka je još ova i mi tu završavamo što se tiče ovog klipa i naravno sljedeći epizoda bit će normalno nastavak Forze, ali to ćemo možda večeras da primenimo kroz streamove. Evo ga, novi Nissan i naravno Hauts finish number one i tu smo normalno prešli, evo vidite ono, odmah nam pokažu na tabelu koji smo. Ovo ćemo normalno sve da skipamo jer manje interesuje. Evo vidimo poeni, evo vidimo šta ćemo, level 17 i GG i dobio sam unclocked motor steam, to je super. Evo, vidimo koje ćemo auto, možda dobijemo neko novo auto, sve je moguće, ali auto. 130.000 kr poena, very very nice, dobro, dobijamo ljudi još trke, u ovo je taj motosport koji ćemo da primenimo, i čujemo našu likušu, znači odigrat ćemo ljudi još jednu trku, ta neće biti ta, nego uzet ćemo neku drugu, samo da vidim, normalno ću da izađem, pa ću da opet uđem na mape da je malo mi je lakše. Evo vidite, tu dobijemo novu Top Gear, to ćemo raditi u sljedećem epizodu, sad sam planirao da radim neku malo težu, ali ovdje su sve okej, meni se sviđaju trke, samo da vidim, imamo još ovo na gore, i uzet ćemo ovu, i ta može da se, da bude od velike koristi i tu da odigramo. Imamo još 3,8 milje, to ćemo ovu tu trku da odigramo i posle sljedeće epizoda ćemo da nastavimo da radimo nove misije. Znači nećemo uraditi za ovom klipu, na ovom klipu sve misije, zato što je to neizvodljivo. To je moguće je ako se brzo vozi sve, ali nisam siguran. Evo, diagnostik, to normalno zbog servera, zato što uvijek mi se to desi da ne bi mi normalno stajalo i to, nebitno. Idemo ovaj Nissan Skyline da koristimo, imali smo mnogo sreće, ali trebali smo da dobijemo auto, dobili smo nekih 130.000 poena što je meni i to je super, a trebao sam onaj dash da dobijem i da vam pokažem kako vozim jer navikao sam s tim autom da vozim, igrao kao dete sam u Need for Speed Run, kad sam igrao na onom Intel Pentium kompjuteru, to mi je moj prvi kom koji su mi roditelji kupili i sve i eto, imamo još 2,5 milje, ajmo malo da vozimo brže. Ovo je malo noćna vožnja i onako meni se sviđa i po noći da vozim, a volim i po danu. Planiram uskoro u Originu,
to ću najaviti u streamu, ali najavljujem da ću streamati jedan novi Need for Speed koji sam inače ja kupio pre prošle godine, koji mi se svidio neverovatno. Kupio sam ga preko Instant Gaminga i naravno dobio sam ustup kod i ubacio sam ga u svoj account. I eto, meni je dobar je taj, kako se zove, ta igrica, i planiram posle FIFA 19 to da stream, jer za FIFA 19 demo ima malo, kako se zove, ima malo klubova, to ću isto da iskoristim, tako da što da ne iskoristim isto tu igricu. Idemo polako, i da, pitali ste mi zašto koristim miš u streamovima i zašto igram na miš, nego ne kupim joystick. Ja, što se mene tiče, nije problem oko novca, ja mogu da kupim joystick, nego nisam ja navikao kao dete da igram sa joystickom, malo je to teže su i kontrole, sve navikao sam sa miš i tastaturom da igram, ali verovatno za par streamova, ne zna se kad, ali najverovatnije za par streamova ćete imati, udario sam, ćete imati sve, imat ćete i sa joystickom, obezbedit ću i to, tako da kupit ću sebi to od svoje zarade i kupit ću to što mi bude trebalo za gaming, jer ja sav novac ulažem u opremu, jer volim pre svega igrice i volim opremu. Idemo ovdje, tu ćemo ovako da ubacimo, normalno solo, ne nikakve druge, imamo dosta nekih auta, ne znam koji da uzmem. Aj za promjenu uzet ću Porsche. 1995. Ajmo Porschea da probamo. Ajmo da probamo brata Porschea. Dugo nisam Porsche vozio. Imate i u Need for Speed Runu možete da koristite naravno Porsche. To ćemo uskoro i da krenemo i da streamujemo. Jednom sam počeo prošle godine, to jest ne, da, prošle godine sam jednom počeo da streamujem Run, ili 2020. januara, da. Počeo sam Need for Speed Run da streamujem, ali nisam, malo sam krenu, ali planiram na ovom kanalu isto to da streamam, isto. Imat ćete sve od igara, to ću početi normalno da radim, ali pre svega dok ne očistim ovaj kompjuter, to jest od dosta, kako ovo šlep, malo imamo problem dok vozim s Porschem, dok se navikne brat da vozi sa Porsche, jer Porsche je malo brži, jeste, Porsche i Lamborghini su u ranku sa brzinama, najiskrenije da vam kažem. Idemo polako, ćemo da vozimo. Miško, čuj, Viki, idemo! Polako, sinko, udri ga! Tako je! Ajmo, svi u napad da pobedimo. I mi smo prvi, ali tako? Very nice, ovo su... Ne, evo, ja vam kažem, ovo su malo i teže trke. Ne može svaka da prođe najbolje i da budemo non stop prvi, ali eto. Snimam skoro 18 minuta, znači na 20 minuta, tako, otprilike ćemo posle ove trke završavamo videoklip. Ovo mi je kao scena Need for Speed Run, najiskreniji da vam kažem. Need for Speed Run, naravno ne podsjećam na Rival, to znam, ali Rivala isto ćemo i to ćemo da krenemo da streamamo, bit će ludi streamovi. Ali većinom sam streamovao, kako se zove, Payback sam prešao, to zahvaljujući vama sam kupio tu igricu jer ste mi to omogućili, i naravno donatori koji mi doniraju na streamu, veliki pozdrav za sve donatore koji me moj rad pre svega podržavaju. Opet napominjem, izvinite stvarno što pričam pre svega, ali ipak mi ušlo mi u nekakvu glavu kao neka fora. Znam da ta fora nema veze, sad bi svako bi hejtovao ovo ono. Razumijem vas potpuno. Ukoči, Miki! Kako sam... Ovo je najjači Tokyo Drift koji sam uradio. Evo, ovo je pravac. Ne. Sam prvi? Drugi sam. Jao, sad ću... A ne smijem da dozvolim... Ako budem prvi, ja sam kralj. Idemo, novi total pojeni. Kao free bodovi. Pa, naravno, 12. Nisam, zamislite, ja vam kažem, mala nepažnja i ode sve. Znači ode sve i to je to. Nema šta. Mora da se potrudim. Ajde, ukoči to. Ne, imam problem kako otkočim jer brzo je auto, no ne može da se kontroliše i to je veliki problem, ali dobro. Idemo mi polako. Uskoro planiram i volan da kupim, tako da opušteno. Znači imat ćete i volan, to ću sve da obezbedim. Ne znam da li da restartujem igricu, ali nema potrebe, prvi put da izgubim onako, moramo na greške da učimo i to je to. Idemo normalno,
Kako sam zamenao checkpoint, brat. Tako sam liznuo je checkpoint. Nema veze, evo, koji smo 12. Dobro, dobro, ipak smo izgubili 12. mesto, 12 place, i to nije šta nije loša, ništa nije. Evo, da imamo malo bodova smo dobili. Znam da vozim s ovim autom, u sljedećem klipu će biti mnogo bolje. Evo, dobili smo dosta nekih poena, što je meni mnogo i drago. Ja se pre svega, ljudi, nadam da ste vi u ovoj Forzi uživali. Imamo da, još trka. Evo, ljudi, mnogo, imamo još trke, mnogo se stvaraju. Biće puno trka, ljudi, na kanalu, tako da, evo, prizvec Jayman da saslušamo. I to je to. Ništa, ljudi, pre svega, hvala na ogledanom videu vezano za Forza Horizon 4. Ako želite naravno još ovih klipova, lajkujte, šerujte i subscribeujte se što pre na tih 60.000. možda radimo jedan specijal house tour, tako da nikad se ne zna šta će da bude. Hvala vam na ogromnoj podršci i naravno vidimo se negdje tamo od nekim od sljedećih klipova. Do tada pozdrav, ljubi vas brat, ljubi vas... Šta pričam ja, šalim se. Vidimo se negdje tamo u nekim od narednih klipova. Do tada pozdrav, ljubi vas brat i hvala vam, ljudi, na svemu. Ćao mom.